Još jedan detalj, mi smo lokalni mediji i mi pokušavamo da se dobacimo što dalje kako bi se prikupila sredstva za Mihajla. On je sad i u timu Budi Human, zovemo Piroćance da pomognu. Jedna televizija, ajde reći N1, je pomogla da onaj dečko iz Vojvodine da se prikupe sredstva. Sad, šta i kako dalje? Zamislite da razgovarate sa Anom Stamenkov, majkom Mihajla. Šta vi poručujete? Ja bih poručila iskreno, ovako sad ja ću, ne znam kako će to da zvuči, ali ja ne, nisam protivnik, naravno, fondacija Budi Human je mnogima pomogla. Ali naprosto mislim da to nije rešenje i da je jedino rešenje jeste sistemsko rešenje da država plaća tako skupe terapije. Jer vi ćete skupiti novac za ovu godinu, a šta ćemo sa sledećom godinom, šta ćemo sa onom tamo godinom. Mislim, naprosto hoću da kažem da ja na ovo gledam i na ovu fondaciju, na skupljanje novca, iskreno, za mene ovo je negde samo skretanje pažnje, jer vi kada skupljate novac, nekako mediji, neretko se dešava da se mnogo više veže za one koji skupljaju novac i u tom smislu da nego za one koji će pričati o nekom sistemskom rešenju. Tako da je ja na to zaista gledam kao na, jer do sada nije bila praksa zaista, znači to je u poslednjih godinu dana da se skuplja novac za terapiju. Uglavnom su se skupljali novci za medicinsko-tehnička pomagala i sad da kažemo negde odlaske u inostranstvene operacije. Ja bih majci poručila da zaista ne odustaje, da na ovo skupljanje sredstava zaista gleda kao na jednu širu sliku toga da se ona sada ne bori samo za svoje dete, nego da se bori za svu decu kojima je potrebna ova terapija, jer pričom o njenom detetu doći će do nekoga koje je potrebno, ali kažem, mislim da je svakako jedina borba treba da bude usmerena ka sistemskom rešenju, jer to je terapija koja, to nije jednokratna terapija, naprosto ta terapija se u kontinuitetu uzima i mislim da je jedino za to rešenje da država snosi troškove lečenja. Vama mnogo hvala. Ostavljam prostora da se ponovo čujemo kad bude bilo potrebno. Ja ne znam, ja sam majci dao vaš broj telefona, da li ste se čuli, ali mislim da ćemo biti jači ako nas bude više. Mnogo vam hvala još jednom i želim mnogo uspeha i dobro zdravlje. Hvala vam.